prvi put prevalili toliko kilometara do Moskve i reakcija publika je bila onako dosta pozitivna. Oni nekako razumeju srpski jezik i delimično, tako da su razumeli neku polovinu tekstova. Najavljivali novi album, od albuma još uvijek ništa, šta se dešava? Pa evo, još uvijek ćemo da ga najavljujemo. Međutim, dešava se to da smo umeđu vremenu dogovorili izlazak tog albuma u Moskvi za etiketu Fusion Records i da ćemo dosnimiti još par pesama na ruskom. Spremamo se za album, vežbamo tri probe nedeljno, radili smo i dosta svirki i tako. Vežba se za mesec dana, treba da uđemo u studio, da se to sve najzad snimi i bit će spot za Dance of the Wicked pesmu, to ćemo najverovatnije raditi mi, odnosno Filip, i to će biti, nećemo se mi pojavljivati u spotu, nego će biti nacrtano. I jedno čekamo da vidimo, jer imamo dobru priču, jedno čekamo da vidimo kako će to izgledati. Uvijek se trudimo da zadovoljimo različitu publiku. Ove godine nešto pitomi zvuk na festivalu, raznorodniji u svakom slučaju, i dobro jeste da prosto smo skupili bendove iz čitavog regiona sa različitim žanrovima. Demo bendovi revijalno, imali smo dve godine takmičarski, ali se odnosilo samo na šabačke demo bendove. Meni je izuzetno drago, ove godine smo imali 45 prijava, ne samo od bendova iz Srbije, već i od bendova iz Bosne i iz Hrvatske konkretno. Prilika da se ispromovišu, prilika da prošire svoju publiku i da ono, bar što šabački demo bendovi kažu, jeste da sviraju na velikoj pravoj bini. Je morao da se raspadne pre 5 godina da bi se ponovo okupio sad. Volim ja vas, ali malo idite. Da bi mi ste ponovo bili dragi, razumijem. Imamo mi već jedno 6-7 demo snimaka novih stvari, samo što upravo to što si rekao, nećemo ljudima da dajemo nešto što ne očekuje u ovom trenutku. Prvo moramo da mislimo o ljudima i da im damo ono što oni žele, a to su stare stvari. Jer da, oni hoće kako da... to sad ide, kao, pravite album, kaže da napravit ćemo single, mislim. Da uradimo dobar album na vreme, normalno, sve, jasno, organski, sve, odjednom da ga snimimo kao živi bend. Možda na 1, 2, 3, svi zajedno u studiju, blabla, malo overdaba, posle, finish, čao, ajde. Da izađe ta energija. Pa da, jer tako je najbolje.